Ryska! Ryska! Šta je ovo? Otpao malter. Pa kako toliko da otpadne? Pa kad se čuka čekiće može. Čuka? Čuka. Čekićem? Čekićem. Čuk, čuk, čuk i padne su na patos. Ostojiću. Što si čukao čekićem tamo? Pardon. Šta pardon? Si vidio šta si uradio tamo? Ja. Da skineš tu leptirmašnu, da zasučeš rukave, da počistiš sve ono lepo i da izbaciš napolje. Da zamešaš malter i da onu rupu popuniš tamo. I celu prostoriju dokrećiš da izjednačiš. A da nećete možda još i zube da vam operem? Ryska, donesi kofu, metlu i džubravnik da to dovede u red. A što onda dovodi u red? Zato što je čukao čekićem. Pa nije on. Pa neko... Ja ponekad komšija udaram u zid, to je tačno, ali ne čekićem. Već ovom ludom glavom što sam ti dao pare da se iživljavaš sa ciglama i ne u taj zid, nego onaj potporni koji sam lično sazidao. Jer ovaj ne bi izdržao ni udarac muve zunzare. Ovamo na spratu još gore. A? Zdravo život, prijatelje. Ti nisi taj što mi rušiš kuću, prijatelju. Sama se ruši, bre, gdje god udaraš čekićem nešto otpada. A baš moraš da udaraš? Moram, ja sam profesionalac, pa kad vidim podklobučen zid, meni se ruka sama diže da ga malo iščuka. A baš mora ovoliko? Koliko? Ma samo sam ga pipnuo, prijatelj, ovako viš... A mame moj čoveče, više ga Boga te molim, ma... jedno sam i ovo počistio. Pa ne mogu da gledam u naduven zid. A u što ja sada gledam, u ciglu golu? Pa sve ću ja to da zamalterišem, prijatelj. Nemoj, molim. Ma i to i ono gore. A, koje e, sam... gore? Pa spavaću sobu, lele tamo što je bilo. Sve sam ja to iščukao. Ja, ovaj će cijelu kuću da razruši, teško meni. Dođi, dođi, sedi u tijelu. Da završim. Dođi, sedi, prvo po toj. Hvala. Sedi. Ma ja sam možda profesionalno deformisan, prijatelju, ali čim vidim da je nešto šljampavo urađeno, mene prsti odmah za svrbe da odmah to ja ispravim. Sedi, sedi čoveče, pa ja sam profesionalac. Da. Pa neću za svaku sitnicu da gubim nerve. Sve sami profesionalci, samo ja radim za metlom. Sedi ovde kad si se pružila prilika i uživaj. Uživaj. Nisam ja za uživanje, prijatelju. Ja sam za muku rođen i za rabotu. Svi smo mi rođeni i za muku i za rabotu, ali to ne znači da nećemo da popijemo. Pa i to tako. Ajde, prijatelju, da se mi živim. Svi se muče, samo ja uživam. Ne, ja sam stvarno radnik, navikao sam da radim, a ne da sedim. Prijatelju, radi ti, samo nemoj čekićem. Pa ne znam, ja sam bolesno pedantan čovjek. Znam ja da si bolestan. Zato mora da čuvaš nerve. Odmori se malo, gledaj televiziju. Ne, televiziju ne smijem. Mislim, ne preporučuju mi televiziju, aha, tako da... Zašto? Baš pa... ovaj ima tu lepi stvari, veseli, naučni, ima sve. Ajde. Paja pata! Aha. To valjda možda gledaš. E, mogu, mogu, to mi čak i preporučuju. E, gledaj ti u paju patka, sad će Ryska da nas kuva kafu. Ryska! Pa, to bi sad fino legla kafa, tačno na vreme. Znaš kako je ovdje kod Ranđela? Ovdje ti je med i mleko, ovdje je kao u sanatorijumu. Znate, raj Boži! Ryska! Šta se dereš? Hoćemo, prijatelji, ja da popijem po jednu kafu. I ovo. Ako te kafa popala, rašećavam ruševine i nemoj više da me zivkaš, jer ću da počnem da ujedam. Ovo neki kama da odvalio. Prijatelj, ne mora kafa, znaš, nešto mi se ne pije. U ovoj kući se zna red. Kad ja nešto kažem, tako ima da bude. Sam ću skon kafu. Pa, dobro, ej, dve sam popio, pa... I gledaj u paju patka i uživaj.